Jeste, vrednost celog projekta je preko 600.000 evra. Opština Pirot će dobiti oko 220.000 evra, tačnije 219.000 evra. To su pare od Evropske unije. Mi smo već radili na projektu omladinskog stadiona. To se uskoro završava, nadam se da kraj juna da će se završiti. Evo, na sreću i na radost svih Piroćanaca, pre svega pirotske dece, počeće javna nabavka za jedno montažno klizalište, kako smo imali, koje će najvjerojatnije biti postavljeno na omladinskom stadionu i izgradit će se još jedan teren sa veštačkom travom u naselju Prčevac.